šta će mala Sofija naručiti? Ja hoću lubenicu. A zašto unutra nema ništa? Tako sam gladna. Htjela sam lubenicu. Sofiji, prestani da plačeš. Šta se desilo? Vi ste već tu? Hoću da jedem. Hoću lubenicu. Kuvajte. Naravno, draga. Hajde da počnemo sa lubenicom. Odseći ću gornji deo. Odlično. Oho! Da, tako baka može. A sada uzimam specijalnu viljušku za lubenicu. Uz njenu pomoć ću dobiti ravni komadići. Da, kako ukusno. Baš mi se sviđa. Treba sve to izvaditi. Odlično. Kada je lubenica već prazna, prelazim na bobice. Ovdje imam grožđe i jagode. Quentin, dragi, pomozi mi i izvadi poklopac. Odlično, svaka čast. Sad su sve bobice u lubenici. Quentin, ne diraj, to je za tvoju sestru. Ali ja tako volim bobice. Bako, a šta sad radiš? Ja sipam žele u lubenicu. Zatvaram i hladim uz pomoć spreja. Ja sam već odsekao komad lubenice. Tako primamljiv. Ne mogu da odolim. Moram da probam. Prelepo. Sviđa mi se. A sad ću umutiti lubenicu unutra. Tako je. Sklanjam blender. A sada dodajem želatin. Da, ostalo sve promešati. Zatim punim špric sa lubeničnim želeom. Uzimam malu šerpu sa vodom. Uključujem. I istiskujem ovdje lubenični žele. Da, pogledajte, dobio sam prave lubenične špagete. Treba tako uraditi sa svim želeom. Da, sjajno ispalo. Cijela lubenica špageta. Unutra stavljam maltizers i ukrasit ću lubenicu detaljima koje sam sam izrezao. Dobio sam žabu. Tako je zabavna, jel da? Odlična ideja, Quentin. Ali ja imam bolju ideju. Napravio sam žele medvediće. Oni su tako super. Prebacujem u čokoladnu činiju, pokrivam drugom polovinom čokoladne kugle, a zatim dodajem i jestive boje. Kakav je to zvuk? Niste zaboravili na mene? Čekam, tako sam gladna. Već je sve spremno, probaj. Wow, svaka lubenica izgleda odlično. Od koje da počnem? Ovo je žaba. A unutra su neke špagete. Sad ću da probam. Da, tako ukusno. Sviđa mi se. Super. A šta je ovo? Maltizers? Obožavam ove bombone. A šta je dalje? Šta se krije unutra? Wow, bobice u želeu. Sad ću da presečem lubenicu. Da, tako je. Wow, ovo izgleda ekstra. Treba hitno odseći komad i probati. Miris je fantastičan. I ukus je super. Dopada mi se. Šta me čeka dalje? Ova lubenica je čudna. Uopšte ne liči na pravu. Šefe, šta da radim sa njom? Ate čekić, lubenicu treba razbiti. Važi. Sad ću da je razbijem. Tako je. Unutra je tako mnogo žele medvedića. Nevjerovatno. Probat ću jednog. Ovo je preukusno. Da, sviđa mi se. Oni su tako slatki. I čokolada je baš ukusna. Ekstra. Znate šta? Odlučila sam. Šef je pobedio. Ovo je najbolja lubenica. Tu, pobede moje. Tako sam srećan.
McDonald's. Sad ću tako lepo jesti kola, pomfrit. A ovdje? Čekajte, gdje je burger? Hoćete li ga pripremiti? Naravno, sestro, to je lako. Uzimam lepinju, dodajem kečap, zatim sen, stavljam salatu, paradajz, sir, mnogo sira. A odozgo stavljam ogromnu pljeskavicu i lepinju. Došla mi ideja. Napravit ću rupu u centru. Tako je. Sada uzimam tiganj, a na njemu topim sir. Mešam i dobio sam tečni sir. Njega ću sipati u burger. Da, u ovu rupu. Kako lepo izgleda. Cool. Bako, šta si ti smislila, jeli? A ja ću imati zdrav burger. Umjesto lepinja kupus. Ređam paradajz, zatim papriku, šargarepu, krastavac i luk. Odozgo stavljam listovi salate i pokrivam sve kupusom. A na kupus ću poređati kukuruz. Burger za malu Sofi je spreman. Super! Šta je smislio šef? Ja sastavljam burger tortu. Na koru ću stisnuti krem, razmazati. Tako je. Dalje uzimam ringlu. Da. I testo za plačinke. Testom crtam sve sastojke za burger. Listovi salate, paradajz i sir. Sada sastavljam burger. Salata, paradajz i sir, odozgo čokoladna kora i dodajem crveni sos. Da, kako lepo curi. Ostalo pokriti sve korom lepinjom. Moj slatki burger je već spreman. Cool. Sofi, probaj. Wow, napravili ste tako ogromne burgere. Šta je ovo? Kupus? Izgleda čudno. Dobro, probat ću. Povrće, fuj, kako odvratno. Ne, a šta je ovdje? Sad ću da isečem i da pogledam. Wow! Koliko sira! Neverovatno! Sviđa mi se! Jedva čekam da probam. Da! Ovo je jako ukusno! Okej, došlo je vreme za ovaj ogromni burger. Sad ću odseći komad. Čekajte! Pa to je cijela torta! Kako je super! Ukus je nevjerovatan! Ovo je predobro! Čekajte, ali ko će pobediti? Ne mogu da izaberem. Dobro, i Quentin i šef su pobedili. To, pobedio sam! I ja. Sve sam pojela, ali sad sam tako žedna. Spremite mi koktel, molim vas. Naravno. Dakle, uzimam pomoranđu i cedim je u čašu. Zatim ukrašavam voćem i bobicama. Gotovo. Ja imam bolju ideju. Stavljam u čašu čija, odozgo jagode i sve prelivam mlečnim koktelom. Preko sipam šlag i sad ću na šlagu nacrtati lepo srce. Da, pogledajte. Smislio sam, a meni treba blender. Unutra stavljam Oreo, Maltesers i M&M's bombone. A još čokoladu. Preko sipam mlijeko. Ostalo je sve umutiti. Wow, pogledajte, ispao je čokoladni koktel. Sada uzimam super šolju, sipam koktel i ukrašavam sve šlagom. I stavit ću malo šarenih konfeta odozgo. Gotovo. Probaj. Sve izgleda tako dobro. Hajde da počnem sa ovim slatkim koktelom. Baš je lep. A šta je ovdje? Da probam. Obožavam jagode. I koktel je super. Posljednji koktel izgleda tako lepo. Da probam. To je predobro. Ali
ko će pobediti? Znate? Vi ste se snašli, čestitam! Pobedili smo! To je super! Ćao svima, hajde da započnemo naš kulinarski izazov. Ja hoću lubenicu. Ozbiljno? Pa to je lako. Dobro, izvoli. Eto ti tvoja lubenica. Završio sam, sad se mogu odmoriti. Ja sam našao savršene lubenice. Bako, pogledaj kako profesionalno žongliram. Da, to je stvarno sjajno. Dajte mi jednu lubenicu. Hvala. Hajde da je isečemo. Odseći ću gornji deo, a zatim ću izvaditi mikser. A sada mešam sve. Treba umutiti pulpu lubenice. Da, tako je. Strašno. Dobro, a šta ja da radim sa ovom lubenicom? Smislio sam. Sad ću napraviti testo. Odlično. Sada sipam sve u kalupe i uzimam najbolje boje. Eto ih. One su od Skittles bombona. Tako su ukusne. Da, obožavam ih. Dakle, dodat ću ih u svaki kalup. Koristit ću sve boje duge. Odlično. A sada mešam sve. Gledajte, testo postaje šareno. Nevjerovatno. Sada stavljam testo u rernu da se peče. Da, tako je. I ostavit ću na par minuta. A dok čekam, malo ću vežbati. Šefe, kakvi mišići. Dobro, ja sam smislila da napravim žele direktno u lubenici. Sipat ću unutra želatin. Da, a sada treba da prelim lubenicu medom. Treba mi što više meda. Odlično. A sada? Dakle ovde pčela. Odlazi. Skloni se. Marš odavde. Dakle, ova pčela. Ups, Kventine, izvini, dragi, baka nije htjela. Sa mnom je sve u redu, ali mi se malo vrti u glavi. Okej, sad mi je bolje. To je zabavno. Dakle, gde sam stao? Tačno. Sastavio sam tortu. Odseći ću višak. A sada prekrivam tortu kremom. Treba razmazati sve lopaticom. Eto je. Savršeno, ja sam pravi majstor. A sada uzimam paletu sa bojama. Obojit ću tortu kao lubenicu. To je vrlo lako. Ja sam ne samo profesionalni šef, već i umetnik. Da, super mi ide. Još malo. To je to. Wow, kako ti lepo ispalo, šefe. I moje žele je već gotovo. Da vidimo kako je ispalo. Divno. Sad ću iseći žele na komade. Tako se zabavno tresu ove kriške. To je to. Šta? Da li ste već završili? Odlično vam je ispalo. Šta ja da smislim? Fantatačno. Uzimam flašu i stavljam je u lubenicu. Sipam sav sok u lubenicu. Da, super sam smislio. Liv, probaj. Wow, kako je super. Dakle, da počnem. Htjela bih da probam ovu žele lubenicu. Da, tako je ukusna. Baš mi se sviđa. Ekstra. A šta dalje imamo? Htjela bih da probam ovu lubenicu sa fantom. Sklanjam flašu, a sada sečem lubenicu. Oho, ljubičaste unutra. Treba brzo probati. Uzimam kašiku.
O, da, lubenice sa ukusom Fante, to je super! O, a šta je ovde? Sad ću odseći komad. O, pa to je torta! Šarene unutra! To je sjajno! Odmah ću da probam! O, da, obožavam torte! To je jako ukusno! Šef je pobedio 100%! Ovo je fenomenalno! Da, prva pobjeda je moja. Hvala, Liv. A sada hajde da mi napravite... Da, Oreo, jel može? Naravno, znam šta da radim. Imam ceo kofer čokolade. Otvaram. O da, kakva lepota. Uzimam čokoladu i lomim je na kockice. Ovo će biti savršeno. Treba napuniti svu ovu posudu. Još malo. To je to. A sada treba mi vatra. Istopit ću čokoladu. Treba da postane potpuno tečna. O, da. To je divno. Završio sam. Kako vruće! Ali moram izdržati. Moram sve preliti u kalup. Još malo. Gotovo. Moje jadne ruke, kako boli. Jao, šefe, ti si kao obično. A ja sam već napravila testo. A sad ću da dodam kakao prah. Hoću da mi testo bude čokoladno. O, da, lepota. A sada formiram kuglice od testa i stavljam ih u aparat za vafle. I čekam da se vafle ispeku. Sad čekat ću par minuta i... gotovo. Lepota. Kventine, kako ti se sviđa, jeli? Zašto izmišljati nešto? Ja imam Oreo. Eto ga. I ne treba ništa da se sprema. Daću Liv ceo tanjir sa Oreo kolačima. Iskreno i ja ih obožavam. Voleo bih da pojedem barem jedan komadić. Ne mogu da odolim. Moram da probam jedan keksić. Obožavam da ližem ovaj fil. Da. Ne mogu da se zaustavim, to je prelepo. Jao, fantastično. O, šta radi? Pa dobro, to nije moja stvar. Ja imam ideju. Uzela sam teglicu sa kikiriki puterom. Koristit ću ga kao fil za vafle. A Liv će se sigurno dopasti to. Ne, moj recept je bolji. Vadim iz kalupa čokoladne kore. Napravio sam nekoliko odjednom. Ovo će biti ogromni Oreo kolači od čokolade. Ostalo je to sve ukrasiti čokoladnim detaljima. Pogledajte, ovo baš liči na pravi Oreo. O, Kventine, šta si uradio? Šta? O ne, polizao sam sav fil sa Oreo. To je strašno. Šta raditi? Znam. Imam pastu Huba Buba. Tako je ukusna. Od nje mogu da napravim balončiće. Gledajte. Cool. Dakle, stavit ću ovu žvaku umjesto belog fila. Eto, gotovo. Liv, probaj. Prijatno. Wow, ceo tanjir keksića. Ovdje je ogroman keks. Hoću da ga probam što pre. Baš je težak, ali moram da zagrizem. Hajde. To nije lako. Ne mogu. Čokolada je previše tvrda. Idemo dalje. A ovaj kolač izgleda mekano. O, da, to je jako ukusno. Ja volim kikiriki puter. Super. O, šta je ovdje? Zanimljivo. Sad ću probati. O, kako se razvlači fil. Baš mi se sviđa. Cool. Poješću još malo. Ekstra.
sad ću naduvati balon. Da, to je zabavno. A znam, baka i Quentin su najbolji. Da, bako, pobeda je naša! O, tako sam srećna zbog nas. Ćao svima, pogledajte svoje zadatke. Ballerina cappuccino. Sve jasno. Dakle, da vidimo. Moram razmisliti šta ću. Da, znam. Ova okrugla kora mi odlično odgovara. Sad ću pažljivo isteći sredinu. Tako je. Zatim ću sastaviti kocku i dodati krem. Sa svih strana, tako je. Zatim ću sve ravnomerno razmazati. To je to, šolja je gotova. A sad ću početi sa ukrašavanjem. Zalepit ću ovakve lepe oči, obrve, nos i obavezno usta. Kakva lepotica je ispala, samo pogledajte. Ostalo je da je napunim. Zato ću uzeti M&M's bombone i sipat ću ih pravo u šolju. I kakav kapućino bez pene. Ja ću koristiti mlečnu i belu čokoladu. Tako je. A sada belu. Ostalo je napraviti lep crtež odozgo. Eto, sve je gotovo. Izgleda divno. Ovo je zaista super. Moram da se potrudim. Evo tvog zadatka, bako. Šta? Ajkula u patikama? Zanimljivo. Dobro, ja počinjem. Prvo moram da izmrvim ovu koru. Uradit ću to rukama. Ovako. Eto šta sam dobila. To je baš ono što mi treba. A sad ću uzeti malo pavlake. Dobro. Dodat ću kao ovim mrvicama. A odozgo ću sipati mleko. Sada sve to treba dobro promešati. Eto tako. Sada od ovoga se može napraviti to što mi treba. Prebacit ću testo na dasku i obmotati ga folijom. Zatim ću razvaljati sve oklagijom. Odlično. Sada treba skinuti foliju i iseći krajeve da bih dobila ravan lepi sloj. Odozgo ću sve premazati filom, a zatim uviti. Sve treba raditi pažljivo da ne polomim i ne ispustim. Tako je. Ostalo još malo. Sad ću oblikovati testo. Ispalo je slatko. Ostalo je samo da obojim to. Zato ću koristiti belu čokoladu. Sipat ću je pravo odozgo. Polako i ravnomerno. A sad ću dodati plavu čokoladu. Da, to će biti idealna ajkula. Da vidimo šta sam još zaboravila. Da, oči. I naravno zubi. Odlično. Ispalo je čak i bolje nego što sam očekivala. Svaka mi čast. Ja imam problem. Moja kora je malo izgorela. Ali nije strašno. Znam šta da radim. Samo ću skinuti izgorelu koricu i niko ništa neće primetiti. Eto, nešto počinje da se ocrtava. Savršena glava krokodila. Jel da, bako? Da, dragi. Sad ću obojiti krokodila. Taman imam čokoladu zelene boje. Dakle, preliću glavu čokoladom. Tako je. A višak čokolade će se slivati u tanjir. Odlično vide. Sad ću zalepiti oči i zube. Tako je. Super. Samo nešto nedostaje. Evo ga. Idemo! Ovo će savršeno odgovarati mom krokodilu. Sad čekajte. Ćao, ćao. Gledaj, šta je tamo? Ups, izvini. To je bilo teško, ali uspeo sam. Dakle, to mi neće trebati. Da, ispalo je ekstra. Biro krokodilo. Ne mogu da se nagledam. Završili smo. Prijatno. Wow, sve izgleda jako dobro. Jedva čekam da probam. Izgleda ekstra. A kakav je ukus? Sviđa mi se. A sad je tvoj red.
Da? Kako divno miriše! I to mi se sviđa! Odlično! Idemo dalje! O, kako zanimljiva konstrukcija! A sad ću probati ovog krokodila. Fuj, kako odvratno! Šta ovo? Izgorela kora? Dakle, pobedila balerina Kapućina. Pa naravno da sam to ja. Da li je neko sumnjao? A evo vašeg sljedećeg zadatka. Pažnja, pažnja! Gledajte! Bananini, boneka Ambalabu. Sve jasno. Ja ću početi. Dakle, prvo treba nacrtati konturu. Uradit ću to crnim testom. Da, tako je. A sada mogu obojiti sve to. Dodat ću belo testo. A zatim brown. O da, odlično mi ide. To je to. Može da se skida sa šporeta. Gledajte kakav lepotan je ispao. O, stvarno ni loše. Dakle, sad je mu red. Sad ću vas naučiti da pravite remek dela. Počinjem da crtam glavu. Da, zatim ću napraviti ruke. I koru od banane. Počinjem da dodajem boj našem remek delu. Prvo bela, zatim roze i naravno žuta. I još malo i sve će biti gotovo. Hajde da vidimo šta smo dobili. Eto, to je to. Ispalo je super. O, da, svaka ti čast. A ja ne mogu tako. Bako, stalo si samo ti i evo tvog zadatka. Okej, sad ću vam pokazati staru školu. Ja sam u mladosti išla u umetničku školu i također nešto umem. Odlično. Prvo mi treba crno testo. Sa njim ću nacrtati konturu, a zatim ću sve obojiti. To je lakše nego dečje bojanke. A moja žaba će biti neodoljiva. Tako je. A sada veoma pažljivo skidam. Eto, tako se to radi, dečurlio. A prijatno mala. Wow, kakva lepota! Svi su ispunili zadatak. Sad ću probati šta je spalo. Veoma dobro. Dakle, ko je sljedeći? Kako je to cool! Sad ću probati. Da, mnogo ukusno. Kakva smiješna beba. Ajde, dođi kod mene, sad ću te pojesti. Da, i to je jako dobro. Kakav težak izbor. Ne znam, svi su pobedili. Jeste čuli? Svaka nam čast. A sad mi se jede nešto normalno. Hoću prženo jaje. Može. Prosto ko pasulj, ja sam spreman. Bako, probudi se. Sve ćeš prespavati, hajde! Bako! Šta? Pogledaj tamo je zadatak. Pa to je prosto. A gledaj, prvo ću sipati ulje u tiganj. Hajde sada ti. Dobro, sad ću. Šta je ovo? Zašto se ne lije? Hajde! Jao, nešto nije u redu. Pa nema veze. Jaje ulje neće pokvariti. Jao, ti si stvarno smotan. Dobro, sada uzimam jaja. Tako je, pažljivo ću ih razbiti u tiganj. Kakva magija, sad ću pokušati. Pa izgleda da sam uspela, ali ne baš onako kako sam hteo. Jao, sve sam pokvario. Pa ne brini, dragi, nema veze. Ovi amateri ne znaju ništa. Gledajte kako to radi pravi šef. Dakle, prvo odvajam belance od žumanceta. Tako je. Ljuska ide u đubre. Ona nam neće trebati. A sad ću umutiti belance mikserom. I zapamtite, nikad ne izvlačite iz činije uključen mikser. Inače će ja biti na vama. Tako je. Belance je spremno. A sad ću uraditi sve isto sa žumancetom. Idemo.
O, da. Završila sam. A sad ću sipati žumance u tiganj i ispržiti sve. Odlično. Na redu je belance. Sipat ću ga odozgo i ravnomerno rasporediti kašikom. O, šta je to? To je, bako, moja specijalna kajgana. Be, samo se hvali. Nema ništa bolje od klasičnih prženih jaja. O, ja sam završila. A mamice, šta je to? Ulje puca, šta da radim? Trebao sam samo da isključim šporet. Hvala, bako. Dakle, uzet ću tanjir i servirati moje jelo. Jao, ne izgleda baš dobro. Ali sad ću pokušati da uradim nešto. Dodat ću malo više šlaga. Da, on uvek pomaže. Tako je, prijatno. A, prijatno. O, ja sam tako gladna. Jedva čekam da probam. Ovo jelo izgleda zanimljivo. O, Bože! Šta je to? Fuj, to je odvratno. Ne mogu da verujem da sam stavila to u usta. Fuj! Neću to da jedem, nema šanse. A ovo već izgleda primamljivo. Liči na neku pitu. O ne, ukusni i lep, ne sviđa mi se. Dakle, nadam se da će treći pokušaj biti uspešan. Sad ću probati. O da, to je jako ukusno. Konačno normalno jelo. Imamo pobednika. Bako, čestitam. O, da. Klasika je najbolja. Ovo je kulinarski izazov. Tiffany, jesi već smislila šta želiš? A gde je crtež? Neuronske mreže su ga napravile umjesto mene. Hoću jelo u obliku slona, ajkula i loga. To je sad jako popularno. Odlična ideja, Tiffany. Odmah ću početi da pravim log. Zove se Tun Sagur. Dakle, sastavit će tortu. Kore će biti čokoladne, a fil od vanile. Svaki sloj ću obavezno premazati filom. Tako je, odlično. A sad će mi trebati marcipan. Uzet ću četkicu i nastaviti da radim. Ja ne razumem te vaše popularne stvari. Tiffany, dete, pokaži još jednom. Ja, dobro. Gledaj, napravi jelo u obliku liri-li, lari-la. Ali to je slon. I zašto je zeleni? Dobro, napravit ću, taman imam kaktus. Stavit ću preko kapicu u obliku slona. I dodat ću slatke čizmice. Gotovo. Samo što se bode. O, Elis, jesi napravila tortu? Da, je li liči? To je baš on sa slike. A dodat ću noge i ruke. Tung sahur. Tako je. Super. I njegova omiljena palica. Ups, baka je pala. Kako smešnog slona ima. Šefa, šta ćete vi spremiti? Ja sam već sve smislio. Moram napraviti ajkulu. Počet ću od brašna. Napravit ću testo, a posle kore. Zanimljivo, šta će vam ispasti? Trenutak, skoro sam završio. Eto. Trallallero trallalla. To baš liči na ono što je nacrtala Tiffany. Dakle, probaj, draga. Oho, stvarno ste napravili torta po mojim crtežima? To je baš ono što sam htjela. Trallallero Hoću trallalla. što pre da probam. Ali sa bakinim jelom nešto nije u redu. A da li se to može jesti? Joj, još se mi prst ubola. Izvini, Tiffany. Nisam dobro razumela zadatak. Dobro, bolje da probam Elisinu tortu. Trudila se. Izgleda baš privlačno. Čokoladne. A ovdje ću probati peraju. Kako slatko. A sada samu tortu. O, da, to je prelepo. Ali ko će pobediti? Rešeno, šefe, pobjeda je vaša. To, znao sam da ću pobediti vas. Prestani da se hvališ, sad ću te prebiti. Šefe, šta to radite? Ja sam odlučio da napravim tortu. Od svega što voliš. Dakle, upravo sam je polio glazurom od tvog omiljenog Skittlesa. O, da, to će biti prelepo. Ne.
Hoćete napraviti bolje nešto sa bombonama? Želim da ih bude veoma mnogo. Okej, sad ću smisliti nešto. Dakle, treba mi kalup. I seći ću krug. Tako je. A sad ću ga pokriti filom. Pažljivo, tako je. Zatim ću staviti preko još jednu koru. I nju isto pokriti filom. Divno. Zatim ću staviti treću koru i nju isto pokriti filom. Želim da moja torta bude šarena. O, da, to je prelepo, zar ne? Dakle, stavljam posljednju narančastu koru. A sad mi trebaju bombone. Ne, to je premalo pakovanje. Bolje da uzmem ovo. Dakle, sipat ću sve bombone unutra. Da, zato sam napravio rupu. A sad ću sve to pokriti. Odlično, ostalo je samo preliti tortu crvenom glazurom. Wow, pogledajte kako lepo curi. Divno, sad je sve ravno. Ostalo je samo dodati slovo S. Eto, to liči na jednu veliku bombonu. O, onda i ja znam šta raditi. Treba mi čokolada. Što više? Stavit ću je u činiju. A zatim ću istopiti uz pomoć fena. A vruć vazduh će brzo otopiti svu čokoladu. O, da, odlično mi ide. Pogledajte. To je to. Idemo dalje. Sada čokoladu treba zalediti. Koristit ću sprej. Kako moćan fen. Kako ga isključiti? Isključio se. O ne, a moja perika, gde je nestala? Kako da shvatim to? Oj, moje naočare su kod vas. Dajte, ne vidim ništa bez njih. Aj, kosu mi vrati. To je tako zabavno. Šefe, lepo ste izgledali. Dakle, treba mi Maltesers. Sipat ću ih u čokoladni kalup. Da, sipat ću što više. I pokrit ću drugom čokoladnom polovinom. Dodat ću etiketu i to je to. A vidim da ste već završili. Moram se ubrzati. Ja ću koristiti lubenicu. Sad ću je iseći. Da, tako je. A sad ću izvaditi svu unutrašnjost. Uradit ću to uz pomoć specijalne kašike. Odlično. A sad ću staviti unutra svoje kuglice od lubenice. I ukrasit ću sve grožđem i pupinama. Divno. Pokrit ću drugom polovinom kore. Završila sam. Tiffany, prijatno, draga. Uspeli ste? Dakle, počet ću od Skittlesa. Sad ću iseći pače. Neverovatno! A to je torta sa bombonama. Fantastično! I jako ukusno. Prelepo. Treba obrisati usta. Da, a sada želim da probam Maltesers. Sad ću ga iseći. Wow, koliko bombona! Neverovatno! I čokoladna kugla, baš je ukusna. Ali više me zanima Maltesers. Sad ću ga probati. O, da, obožavam te bombone. I ostalo je probati samo lubenicu. Treba iseći. O, nekako čudno. A zašto je lubenica prazna unutra? A, nije prazna. Tu je voće. Sad ću probati. Wow, sviđa mi se. Prava letnja torta. Ali pobedila je šef. Opet. O, da, to je moja već druga pobjeda. Bako, jeste vidjeli to? Najbolji sam. Dakle, a sad mi spremite sushi. Jel može? Bož sam gladna. Sve jasno. Spreman sam da počnem. Dakle, uzet ću nori i staviti pirinač na njega. Tako je. Zatim ću rasporediti sve. Odlično. Vreme je da stavim sir.
i krastavac. To je to. Sada mogu uviti to sve. Ostalo samo dodati crvenu ribu. I opet uvijam. Svaka mi čast. Ostalo samo iseći i servirati. I ja sam završio. To je klasična Filadelfija. Nju vole svi. Nije nešto. Ja imam bolju ideju. Dakle, treba će mi krastavac i rezač za povrće. Sad ću iseći krastavac na tanke trake. Tako je. Da, svaka mi čast. A sad će mi trebati blender. Evo ga. Unutra ću staviti 3 slatke paprike. I šargarepu, da. A sada zatvaram i uključujem. Sad čekat ću da se sve zamelje. To je to. Uzet ću kašiku. I to će biti punjenje. Stavit ću to sve na krastavac. A sir sam već stavila, znači mogu uviti sve to. Ostalo je sve lepo servirati. I preko ću staviti još malo povrća. A moje zdravo jelo je spremno. Baka ne razume da suše od povrća niko ne česti. Slatki će biti mnogo bolji. Uzet ću 6 komada žvake Huba-Buba i razvaljati sve to, tako je. A sada uzimam fil, evo ga. I scedit ću ga na žvaku, tako je. A zatim dodati M&M's bombone, žele mede i njord bombone. Divno. Zatim ću uviti sve to i iseći. Eto, pogledajte, napravila sam ogromni slatki suši. Cool! Wow, jedva čekam da probam sve. Počet ću od klasike. Filadelfija. Što je to? Ne mogu da uzmem ništa štapićima. Okej, onda ću koristiti ruke. To je ukusno. A šta je ovdje? Je li to rolna od povrća? Izgleda sumnjivo, ali probat ću. Ne sviđa mi se. Probat ću nešto drugo. To je nešto slatko. Ne mogu da verujem. To je tako ukusno. Oduševljena sam. Ne mogu da se zaustavim. Ješću sve. Tiffany, ali ko je pobedio? Hej! Šta? Zar još niste shvatili? Alice, pobeda je tvoja. To, hvala. To je moja prva pobeda. Super.